Ovaj filter koji možete da vidite ovde je počeo sa izgradnjom 2014. godine. Tada vlada Aleksandra Vučića. I uprkos tada poplavama, ekonomskim problemima, neophodnoj potrebi za fiskalnom konsolidacijom, vlada ipak donosi odluku da uloži 130 miliona dolara u prvi filter za odsumporavanje na jednoj našoj termoelektrani. 130 miliona dolara. Jasan signal šta je važno za kvalitet života građana Republike Srbije. Od te 2014. godine do danas vlada Republike Srbije je uložila ukupno oko 600 miliona evra u ovakva postrojenja koja bi osigurala čistiji vazduh i saniranje posledica termoelektrana. Završili smo ovo postrojenje, ovaj filter za odsumporavanje na termoelektrani Kostolac blok B. U toku je izgradnja postrojenja za odsumporavanje na termoelektrani Nikola Tesla blok A i termoelektrani Nikola Tesla blok B. Ova vlada je počela to poslednju izgradnju postrojenja za odsumporavanje na bloku B termoelektrane Nikola Tesla 1. decembra 2020. godine.